godinu, čini mi se, obeležili su dve stvari. Tačno neku liniju i podijelu između KFE-a i sobstvenih investicija ne pravimo, kažem, na kraju se to nakupi nekih 56 miliona investicija, ali ono što je obeležilo 2016. godinu, to je pre svega monitoring ili SCADA sistem koji smo radili, čija vrednost negde oko 39 miliona dinara. Taj sistem podrazumeva kompletan monitoring naših sistema, on znači praćenje, kontrolu našeg vodovodnog sistema, ali ne samo grada, nego i svih 17, odnosno sada 18 sela koje se nalaze u sistemu javnog preduzeća vodovod i kanalizacije. To opet znači da u svakom trenutku iz jednog centra, taj centar je sada u crpnoj stanici Brilovac, možemo da pratimo rad pumpi, protok, mutnoću, hlorisanje i dezinfekciju vode, znači apsolutno sve parametre koji su bitni, ne mora majstor da ode tamo da bi video šta se dešava ili to bude kasno pa nastavljaju pumpe. Znači sada iz jednog centra pratimo, kontrolišemo, ali vršimo i upravljanje daljinskoj, znači sada možete daljinske da uključite i isključite pumpu, možete mnoge parametre iz jednog centra da kontrolišete. Mislim da je to ovako nešto što je poprilično savremeno, što ima mali broj vodovoda u Srbiji, što je možda standard za neke bogate zapadne zemlje, ali eto uspeli smo da napravimo jedan sistem na koji smo poprilično ponosni i koji ćemo verovatno širiti nadalje, znači na grad, ostalo nam je da uradimo takozvano sektorisanje. Monitoring je iz KFE-a počeo da funkcioniše. Ili? Da, monitoring funkcioniše od juna meseca, znači govorim da mi to možemo da pratimo i putem aplikacije na našim mobilnim telefonima. Prve rezultate pretpostavljam da ste videli. Pa naravno, pre svega kažem, smanjili smo troškove, da ranije smo morali svakodnevno da šaljamo naše ljude na terenu da bi videli šta se dešava sa selima. Znači nije malo 17-18 sela razbacanih po Pirotskoj opštini da u svakom trenutku znate šta se dešava. Ako ništa drugo, smanjili smo te troškove, oslobodili ljude da mogu da budu angažovani na nekim drugim kvarovima, ne samo u nekim praznim obilacima, da kažem, jer nekad morate da šaljete ljude i kad nema kvar da biste znali šta se tamo dešava. Znači ovakav sistem na kraju krajeva pravi, kažem, i značajne uštede pre svega u gorivu, u vremenu koji naši majstori potroše u prazno, da kažem, uslovno, i znači njihovo je sada raspoloživo radno vreme usmereno upravo na investicije, odnosno na otklanjanje kvarova. Dobro, monitoring, KFE, rekao se koliko je para izdvojeno za to? 39 miliona dinara je znači potrošeno za ovaj sistem. Ja sam rekao, dve stvari su čini mi se obeležile 2016. godinu, druga je dva prelaza preko reke Nišove. Znači, negde ukupno oko 15 miliona dinara je utrošeno na sve to, bar u 2016. godini. Kažem, po dužini to je relativno malo, možda stotinak metara ukupno, ali po značaju i te kako bitno je pretilo da bukvalno deo grada Tijabara ostane bez vode. Znači, cevovod koji vodi od Krupca prema crpnoj stanici Berlovac u jednom trenutku je bio ugrožen, što zbog vode koja je pretila da odnese cevi, opet zbog eksploatacije šljunka, čini mi se ovako nenamenske, pretilo je da te cevi budu prekinute i da grad ostane bez vode. Sada smo uradili, znači, najsavremenijim cevima, sve to stavili u beton, obezbedili i nadamo se za narednih 50 godina 100 rešili problem, odnosno dobili smo jednu sigurnost kada je u pitanju vodosnabdevanja. To je bila slaba tačka, iskreno rečeno stalno smo strahovali, kažem, da se tu nešto ne desi, jer ne možete brzo da otklonite posledice jednog takvog kvara ili kako vode zovem, kažem, neka havarija koja bi se tamo desila. Značajan projekat koji ste takođe, koji realizujete preko KFE-a, je zamena azbestnih cevi. Tu ste već u kilometrima, da tako kažem, zašli. Tu smo imali kontinuitet nekoliko godina, tako je u kilometrima, negde oko 3 kilometra glavnih cevi, pa bude još najmanje 2,5 kilometra nekih priključnih vodova. Znači, tokom ove godine, Cerska, Hađinešina, Kragujevački oktobar, Rogoz, Sokak, Beogradska ulica, deo Niške ulice, sve je to rađeno tokom ove godine, izvođač je bilo javno preduzeće vodovoda i kanalizacija. Tu smo uspjeli da se izborimo i da izbacimo izvođače van Pirota koji su se pokazali kao katastrofalno loši, podsećam na vodoprivredno preduzeće Ćuprija koje je prethodne godine dobilo posao. Evo, mi smo uradili taj posao, čini mi se kvalitetno i bez ikakvih problema. Pored toga, uradili smo i ulicu Tanacko-Rajić, malo veće dužine, to je i sopstvenih sredstava, nije ovaj program. Posvetili smo se naravno i selima, ove godine smo uradili negde oko 300 metara zamene vodovodne mreže u selu Trnjana,
rešili drugu visinsku zonu kada je u pitanju veliko selo, znači uradili hidroforsko postrojenje, uradili regulatori pritiska za sela Jovanovac, Krupac i Poljska Ržana, gde je tokom leta možda dolazilo do pada pritiska, nadam se da smo sada time ovim uređajima eliminisali. Znači, kao što vidite, bilo je ulaganja i u gradu i znači, podjednak tretman želimo da imaju sela. Na kraju krajeva, evo kažem, to su otprilike neki poslovi koji su obeležili 2016. godinu i vrednost čitave ove priče je nekde oko 56 milijuna dinara. Tokom ove godine ste radili, ali nije zavisilo od vas da se sve zaokruži, a takođe iz KFE-a je Berilovac. Iz čitavog ovog programa KFE-a, znači mi smo dve stvari već završili. Pomenuti monitoring, sa Niškom ulicom ćemo završiti i zamenu azbestnih cevi u gradu, naravno mi ćemo nastaviti sopstvene cestave da radimo, ali što se tiče KFE-a i taj projekat je završen i ostaje onaj najveći i najznačajniji po vrednosti, kažem, finansijski najveći obim posla je, to je rekonstrukcija crpne stanice Berlovac. Nažalost, zbog birokratskih administrativnih problema čekali smo dve godine da vlada Srbije odobri preparcijalizaciju, takozvanu preparcijalizaciju. Sad su se stekli uslovi da možemo da radimo dalje, projekat završen i po nekoj prognozi do aprila ili maja meseca bi mogli da raspišemo tender. Mi ulazimo praktično u 2017. godinu sa nekim planom od 30 miliona dinara za ovu namenu, iako je vrednost čitavog projekta nekde oko 1.200.000 evra. Znači, deo posla bi trebalo da bude završen u 2017. godini i verovatno će deo biti prenešen za 2018. godinu. Opet jedan jako značajan projekat, evo pada kiša, topi se sneg, uvek strepimo da li će se na Krupcu zamutiti izvorište i šta će biti sa vodosnabdevanjem u delu grada koji se zove Tijabar. Upravo je to bio, kažem, i motiv da pre svega uđemo u ovaj program KFE-a. Ja se nadam da ćemo otprilike, eto, za možda nešto više od godinu dana i posle mnogo čekanja uspeti da rešimo taj problem uz velika ulaganja od 1.200.000 evra, ali kažem, to će omogućiti i tehnološki i svakako jednu savremenu crpnu stanicu gde ćemo imati sve novo, nove pumpe, imat ćemo rezervoar za ispiranje filtra, novi filtersku ispunu i tehnologiju za eliminaciju mutnoća.